Evo nas navodno u studiju, sa mnom u studiju gospoda Zoran Cekić i Momčilo Cvetković. Ovo je za početak priče o večerašnjoj noći muzeja. 30. maja zapravo, u stvari je lupetam aprila, znači to je bilo prvo obeležavanje Svetskog dana džeza u Srbiji, zapravo uopšte u svetu. 30. aprila se otvorio, posle 20 godina, prvi specijalizovani, da kažem, šop gde se prodaju isključivo gramofonske ploče. Dobro mi došli u emisiju, mislim, otkud ta ideja, šta je to, pa mislim, to kao, kako reče ono, Bob Rock, bolje živi. Živeti, mislim. 1000 godina kao bogataš, nego jedan jedini dan kao siromaš. Kako to je uveć, znači, vintage shop radi, boga mi, dobrih 20-ak dana. Mislim, vratili ste ono kao na mapu, kao ponovo grad Niš, mislim, što se tiče ono bitnih stvari i dešavanja. Pa, rešili smo da probamo obilazeći berze, videli smo da ima interesovanja za ploče i udružili smo naše kolekcije, dokupili nešto i probali. I? Za dve nedelje ulaze ljudi. Dolaze, mislim, vintage shop je u Davidovoj ulici. Pilišno slepo crevo, ali... Davidova 9, da. Davidova broj 9. Da. I, mislim, ja se... Imamo posetioce. Ja pamtim, znači, ono, već na prilikom otvaranja, da je tu zaista bilo dosta građana koji su bili zainteresovani. Imao. Negde sam gledao na nacionalnom mediju da ti kažeš da se ograđuješ oko toga da je kao gramofonska ploča najbolji zvuk. Ja se negde slažem zašto se ograđuješ gramofonska ploča. Moram da pojasnim, jer... Postoje ljudi koji vole muziku, ali slušaju ih sa drugog nosača zvuka. Tako da treba poštovati i njih, ali i dalje tvrdim da je najbolji nosač gramofonska ploča. Možda jeste, definitivno. Ceko, te berze su se organizovale tradicionalno ovde u Nišu, pa boga mi to nekoliko godina. Pa ima, ja mislim, dve i po godine su krenule u feedbacku, znači dok sam još bio tamo. Znači, to je krenulo onako spontano sa ljudima iz Niša i to se naravno... ono, proširilo na ljudi iz ostalih krajeva. I to je sad jedna respektabilna, da, to je sad jedna, da. I evo sutra je, naravno, berza ploča u hostelu Niš. Pozvao bih ljude da dođu, da vide, znači, u bašti hostela, da dođu ljudi, znači, iz Beograda, Jagodine, Paraćina, Kruševca, takvi razni gradovi. To bude sasvim, ono... Da, boga mi, u hostelu, mislim, naš prijatelj Gavra, ono, i u subotu radi te matine gde se isključivo sluša gramofonska ploča. Gramofonska ploča ima taj neki svoj šmek. Molim, režiju, imamo mi sa otvaranja ovo pokrivanje. Vidim, evo, znači, na samom otvaranju je bilo kao ono interesantna ekipa ovde. Vidimo i Gavru i Bend Nahti i tako dalje. Bili su tu i Sherrod Blazer, Mikrodrive, čak i članovi Goribora, evo i Belce iz, ne znam, nekih bendova s polovine 70-ih i 80-ih. Mislim, interesantno je sve to. Znači, kažete da... Zanima me jedno pitanje. Mislim, su Nišlije, da kažem, zainteresovane onako da tragaju, jel te, za nekim specifičnim naslovima. Šta je to od muzike što se traži na gramofonskim pločama koje se može? Jer se traže neka možda nova izdanja, jer postoje trend da se traže... Da se zapravo izdaju nove ploče. Traži se domaća stara muzika i alternativnija nova muzika koju on promoviše na lep način, tako da ima interesovanja za razne periode. Što se tiče te stare muzike, da kažem, mislim, tu ide oko ono rock, jer postoje interesovanje, ne znam, za nekim konkretno ono novi talas ovo ono ili mislim... A taj novi talas iz 80-ih je uglavnom dominantan kod naše muzike, mada i ona iz 70-ih ima svoje poštovalce. A što se tiče onih single ploče, postoje neko interesovanje za te single? Pa ja nisam ljubitelj singlova, mada znam ljude, pa ne znam, malo mi je bilo naporno da jednu pesmu da ustanem, da ovo. Aha, znači lenjest. Pa sam vinil traži neku posvećenost, znači sam vinil je takav da ono traži da mu, traži pažnju, znači i da, stavite ploču, okrenete ploču, prebrišite ploču. A Ceko, što se tiče tih stvari, ja sad samo zanima, da li ćete kao ono ubaciti kojim tu neki hardver što se tiče slušanja ploča, hoćete li u nekom budućem periodu i da li ste već možda te neke četke za gramofonske ploče, ne znam, sve te stvari? Pa evo već, znači već smo ubacili one plastične kese, znači za omote ploča, koji štite te omote,
onda znači imat ćemo za gramofone, znači isto igle, glave, sve te, imaće i toga, znači već gramofone imamo u radnji, tako da biće i ta propratna. Što se vintage shopa tiče i Noći muzeja, vi ste večeras namerili, znači što se Noći muzeja, kažem, ekskluzivno sa noći i sa našim gledalicima podeliti tu priču, da večeras izložba retkih ploča i žurka gde će gospodin Gavra, jel te, do ranih jutarnjih časova, da kažem, nastaviti tu priču Noći muzeja i na pravi način, jel te, predstaviti Noći muzeja. Šta je tu za proveče? To je sa momcima iz kluba Feedback smo napravili neku saradnju, znači da to bude večeras kao izložba retkih i starih ploča, koju ne možete baš naći ovako u nekoj ili prodaji ili na eBayu. I posle toga, znači od 21, to je od 20 časova, od 21, znači kao Funk Soul Brothers nastupamo DJ Funky Junkie i ja, znači nastupamo zajedno sa, naravno, sa gramofonskim pločama. A, naravno, kakvi cele. Tako da to je od 21 do ponoći. A posle toga nastupaju ostali niški DJ-evi sa elektronskom muzikom. I Noć muzeja se nastavlja onako... Znači do kad radi klub. Ajde, gospodine, zanima me šta su to retke ploče? Da li možda mislim možda neko, eto, neku ekskluzivu da mi kažeš? Naprosto možda neko negde među regalima iz ploča. Retke ploče su ploče koje su preživale svoje vreme. Znači, koje je muzički preživala, znači svojim kvalitetom, a ima za to vreme mali tiraž i sada ih je teško naći. I to se podrazumeva. A imaju i muzičku vrednost. A zadržale su muzičku vrednost, znači preživale su, dokazale su se kroz ovo vreme, znači opstale su i to se sad računa u retke ploče, znači naša domaća muzika iz 70-ih, taj engleski talas sa kraja 60-ih, znači to što je bilo u malim tiražima tad, a sad je traženo. Gusimošo, recite mi, radno vreme Vintage Shopa je svakog dana od koliko do koliko? Od 10 prepodne do 9 uveče. Znači, od 10 prepodne do 21 uveče, svakog dana može... Subotom je od 10 do 15. A, od 10 do 15, taman ono da dođete kao do 16 sati kući. Znači, nedeljom je berza jednomesečna. Da, jednomesečno, znači berza u klubu Feedback ili u hostelu Niš. Da, leti je u hostelu od recimo aprila do septembra, od septembra je u klubu Feedback na ovom. Znači, ja se vama zahvaljujem na ovom gostovanju. Podelili smo, znači, interesantnu priču. Večeras se vidimo u klubu Feedback od 21 na ploči, na zapravo izložbi retkih gramofonskih ploča i žurci koji će nam prirediti Funk Soul Brother, naši drugari, DJ Ceka i gospodin Funky Junkie.